Kad budeš našao neku novu svoju izobranicu, aj prvo pokažeš šta ima sve, šta nudiš. Je sve da bude udavana, da ima djecu ili ne? Petar Čelik rekao može. Evo nas pčene i mesto, vidi kako lepa njiva, poljana, rodna. Šta je ovo pšenica, šta li ovo? Kukuruz, kukuruz, da? Da ćemo na ruku, prvo tako. Dobro. Dobar dan, Slovena. Dobar dan. Dobar dan. Deni, dobar dan. Je tako? Svuda li je srpski oro primetan? Ovo je austrijska zastava, nemački grb, a inače srpski oro. Ovo je nemački, a? Bombarder. Sve su Nemci, kod nas. To se radilo ovako, staneš tu i vrrrr, rukom ga zarotiraš da upali. A? Druže, da sam bio u kraljevoj vojci kod generala i da sam imao ovaj jedan da odbranim četničko mladinu. Vidi upaluj da to možeš, da te ne nađemo više. Da je neka nemačka avijacija bila. Ovo sam ukrao avion od nekih Nemaca. Ali ne može Petra ovdje bodybuilder da uđe. Ovo je namenjeno za, ono, za ove druge, normalne ljude. Za fitness kategoriju. Za bikini. Kako si rekao, za onoga, ne pamtim mu ime, toliko nije ni bitan, što nogi ove prevete možda stavlja. Da, svaku. Ja kažem, što ovo je provetio, šta li je teo da kaže? Da se možda nije mnogo kemikalisao pa ga vređa. A kad si rekao noge provetio, ko žaba. Ovdje sam dobio od PVO protiv vazdušne odbrane 4 metka, ali sam preživio. Nisam se morao katapultirati, spustio sam ga. Pa ti stvarno radi ovdje, znaš? Di s kotnice? Ne znam kako ovdje. Vidi, di si kočice? Ano, pa kako se koče? Pa kako se koče? Pa negdje imam neka poluga, sigurno. Eno ti pedala, eno ti kočicu, vidiš? Eno je, da. Ajde, kaži ovako za javnost. Kad budeš našao neku novu svoju izobranicu, dobro. Da li bi ona prihvatila tvoj uslov da na venčanje ide u ovim kočijama? I nek se javi ako ima neka. Pa da, kako ne bi pogledao. Pa čekaj, da? Moramo da se izjasni. Ajde, ajde. Aj prvo pokaži šta ima sve, šta nudiš. Nudim sebe pod broj 1, a to je jako teška kategorija da neka prihvati mene ovako teškog bodybuildera. Mislim, ne u težini, nego sa svim tim... Sa svim potrebama i... Potrebama, jeste. I navikama koje nećeš da menjaš. Kaže, neću da menjaš. Ne, ništa. Kome se sviđa, sviđa se, ali imaći jedno ekstra... Ali ima tu mesto, jel? Znači, je sve da bude udavana da ima djecu ili ne sme? Vidi, ako govorimo o meni, ovako, može bude udavana, ali bez djece. Znači, nešto mrzim djecu ili tu, ništa, onda, nego ja već imam djete. Onda ovdje dva kuma i vas dvoje. Tako je. Znači, nema za djecu ništa. Nema ništa. Če to čekamo da dobijemo djete. Tako je. Tako ja tuđu djecu da odgajam neću. Jer nekih odgajam ali, onaj koji ih je pravio. Ja moj odgajam. Hoće da rađa. Dobro došla. Izvolite unutra. Unutra. Koja hoće da rodi jedno zdravo muško dete, a može i žensko, nije bitno. I ima jedno mjesto ovdje slobodno, Petar će da nam... Ja se budem kočijaš. Kočijaš? Ne, nema posla. Petar može da bude stari svat. Ajde, dobro. Eto, ili provodadžija, da nađeš neku dobru. Ja idem u pregovor. U pregovor, ako ti kažeš može, kada ćemo Petar Čelik rekao može. E, pazi, kuca hoće isto gore, vidi. Ajde. Dobro je to kučenci, nego vidiš ovo i balansira. Da, viš ti ko šasi. Viš ti to, pogledaj ti ovo, kako to radi, da. Kad idu rupe, bum bum. Još nam napali konji tegljači. Čekaj, nisam vidio, najbitniji detalj. Ili imamo Vojvodine Srba? Ko?
U Vojvodini su najveći Srbi. Arsen nije Čarović i doveo s Kosova. A pre njega? Imalo i pre njega, sigurno. E, to. Iz Peći, Arsen je Čarović, ja sam Pećanac. Porosno. A nisi Kosta? E, nisam Kosta, bre. Kuka sam bio u Albaniji, pa šetam se sad zastavom na ruci. Joj, nije mi bilo svijedno. Ovo krilo ovde, koje je na sklapanju, je za avion koji se zove Roda. A on se nalazi u Hagaru, to ćemo vidjeti neki drugi put ili ćemo vidjeti? Sad ćemo ga vidjeti. E, ide za austrijsko tržište. Vidio? Odakle njemu Petrovo znanje da može da pravi? On u Australiji, tamo živa, to je radio. To je specijalni materijal, jaki, a lagani. Neće ništa vas ubije, ali ja sam fasciniran da ovo postoji u Srbiji. Fabrika aviona u kućoj radinosti. Pogledaj ovo. Brate, bombarder. Bez zajebanci, ne gum. Evo ovo bombarder, ne gum, što nosi... Da. Viš kako ovdje je napravio, ovdje bi bilo aerodinamično. Aha. Da. Šta je ovo? Evo, ino. Više, ono je tamo opet mali. Mali, da. Ono je za jedno. Da. A ovo vidiš četvora se. Da. I on baš nosi bombu. Da. Viti koja je to gromada. Pustiš samo dobro. On je pravio helikopter, ono što je Red Bull i one akrobacije s avionima. Uh-huh. On im je to pravio. Opet će imati do tomu. Znate li ko je? Ali će isto će moći da poleti 10-15 metara, ali će imati penjenje brže. Zato što ima, da li ruski motor, ovo je sad ruski motor, taj Zvezda što je bio na onom avionu što je napravio. Ima jako brzo penjenje, znači moći će da se pokreće dva puta brže nego neki ovako standardan avion za podobrance. I sedišta se lakše vade i onda može četiri bukvalno da sedu podobranca. A čemu je namenjen ovaj avion? A to je isto Roda, to je taj što? To je bombarder. To su, ili izviđaš ti avioni, taj mali, znači ovo je približna veličina pravog štoka nemačkog. Uh-huh. Znači, to su bili izviđački avioni za vreme Drugog svjetskog rata. Imali su tri sedišta i sa njim je, na primjer, spašen Mussolini sa Grand Sassi. Aha. Nestor je isto sletao na Grand Sassu baš na taj datum kad je se sve to desilo kad spasili Mussolini. Znači, izviđački avioni i ti tako da se spase, ne znam ko. Ana Reich je sletela u centar Berlina da spasi Hitlera sa Rodom, pa na kraju i Hitler odšao drugim putem. Da li otišli, su gubili to bok svetica. Ali eto, Ana Reich je sletela u centar Berlina s tim avionom. Imaju jako kratko to, kako da kažem, poletno i sletno. Koliko može da budu sati u vazduhu? Zavisi. Ja i sad, to je zvara. Nestor kao da ugradi čajan vetar. Ha? Nestor kao da ugradi čajan vetar. Jednom smo imali repni vetar, znači da duva u nas i da nas bura. Uh-huh. Jer avion ne smije da je preko 300 kg. Ne znam, jedan je 289 u Luksemburgu. Ovaj sad što ću za Monako sa dužim krilom, je 299 kg, znači ovaj će biti do ton, ali oni mali, znači sa motorom, sa svim, on ne smije da pređe 300 kg. Ovo je baš aviončina. Ovo je jeste aviončina, da. A oni su do 300 kg? Oni su, da. Sa vozačem ili bez vozača? Bez vozača. Razno, 300 kg. I motor, sve, znači, kompletno. Znači, jedan ovakav kao moj kameraman bio idealan da ga vozi. Dvojica do sedmog. Koliko treba vremena da se izradi jedan avion? Ovaj godin. Pa 3 mjeseca ako su Amerikanci kako treba pošalju avionom, ako mi pošalju brodom treba mi 6 mjeseca. A šta treba da šalju? Konstrukcije šta? Cevi, sve. Znači sve, u početku sve stiže. Znači to, evo, cevi. To nije nijedan materijal odavde. To su, na primjer, promo midene cevi, 41-30. Evo, ovako izgleda jedna takva, ovo ide na cevi. Sad vi vidite koliko je to teško. Pa ništa je, baš je lako. Ali to je, znači, kaljeno su avio materijali, to je izuzetno. Jaka lagača. Jaka čvrsto, da. Da nemate možda negde komad jako citog cita, ne razio cita. Pa kad će jedan biti spreman za vožnju? Pa neće, zato što je ovo je samo od prilike model, da on zna kako da stavlja platno. Ne razumiš? Kod da stavlja platno? Pa taj, iza ovdje, evo ovo je krivo.
evo, to je sertifikovano platno, koja se stavlja. I onda se ono zateže, lepi se, pa se zateže, pa se stavlja špan lak i onda ide osnovna primer siva boja i onda se stavlja farba preko. A čekaj, nije metalno, nego je pod ovim sovim platno je ključe. A to, a ovo platno ne probijavaju? Pa ne, zato ti kažem, znači, kad se stavi, ono se zategne penom specijalno, onda se stavi špan lak, znači stavlja se... Da, ali da bude kruto, da. Da, da se ukruti, da se... Jesu takvi bili pravi milijuni Njemačka? E, prava roda se radila, radili su je zatvorenici, predlogoraši, Jevreji i ko već, i onda su radili od drveta, pa su pravili rupice, bušili, znači sabotirali su. Aha. Kad su Nemci shvatili šta se dešava, onda su počeli sa metalom da ih rade. A dotle su radili... Bila teška. Pa, bila je teška jer... I ovo je 3/4 skale. Znači, ova velika je približno originalu, a ova je 3/4 skale. Oni su generalno bili veliki avioni. I metalni cijeli. E, onda su počeli s metalom. Sve je bilo u drveta. Evo, ovo je fred. Isto. To je sve ovaj... Pa, ali odloženo je sve. Kad dođe ovako, onda je tvrda. Pa, da. I ovako kad se izmontira, možeš bez problema da leti, jel? Da, kažem, sad sam ona malo čavni vetar. Kad udari čavni vetar, onda malo vraća nazad. Mi, ne znam, nama se desilo Arizona, taj deo. Letimo, a onako pravo put. Pa mi on brži od nas, bok te, mi kao u mestu da stojimo. Znači, ne mrdamo se, vetar duva od nas. Koliko troši? Pa ne znam, sad to su rezervari od po 35 litara, na primjer u tom. I taj mali pomoćni rezervar dole, beli tank, i on je 35 litara. U krilima, da. Na, evo, viš čep, tu gore, na primjer. Da. Tu je čep. A ima i tamo, dva. I avion leti, u satima možda leti možda 5 sati. A u kilometrima je to sad... Zavisi od vetra. To ti je preko 1000 km? Nije. 500 možda. 140 do 160 ima. Sa tim rotacom, to je 100 konja motor. Ali zato ima poletanje sa 10 metara motora. I šta je da pokreće je propregler samo napred, a? Samo to? Propregler, mislim da. Juh, 80. Dobro, kukuruzi, da? Juh, da.